Da, upravo sam uporedio Lord na Joy Division. Ja sam ovaj konvenciju, danimo inače od 18 do 22 na 102 grana. Evo su neke pahuljice i koješta iz Lidla, kupljeno u Lidlu u Hrvatskom. Znači ovo je recimo nekih 7,5-7 kuna, to je oko 120 dinara, 250 grama, odlično. Ima ih raznih. Vrhunske su raznih ukusa, ove su recimo sa cimetom, jako mi se sviđaju. Kako se zove, ove su mislim sa medom. Onda, ovo su čokoladice, ove su iste kao Mars, 350 grama, koštaju oko 230 dinara. Fantastično. Ovo je isto kao Snickers, isto 350 grama. Koštaju, kako se zove, isto nešto, 14 nešto kuna, to je 2 evra. Ovo je cornflakes pola kilograma, košta 1 evro, pola kilograma. Odlično je, vrhunski. A ovo je litar gela za tuširanje, košta 13 kuna, to je ni 2 evra, ni 200 dinara. 200 i neki dinar, odlično. I sad, ovo su patike, navodno koža, jako su fino urađene, koštaju nešto tipa 1300 dinara. Udobne, fine, uz nešto casual. Ove sam kupio prošlo leto, još ih nosim, nešto su bile tipa ono, neka sića lova, 800 dinara je. Sve je okupljeno u Lidlu. A Hrvatska inače ima porez 25%, pa vi vidite koliko vas Srbija pljačka.